Mega Box. Otvori se. Danas radimo box opening. Ne znam zašto sam ovako retarirano uveo, ali sve u svemu, znači otvaramo razne boxe, Brawl box, Big box, Mega box. Sve što sam skuplja ovih mjesec dana o Brawl Passu ću otvoriti i možda nešto i dobijemo, a možda i ne. Da došlo mi na kanal, ja sam Krile i dragi moji, prije nego što počnemo, još ćete pa vlasu gledan klipa za prvi subscribe na moj kanal. Tako da čekate, ostajte like, subre su besplatni, a i povećujem postanete dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, neće još da smaram, krećemo odmah. Počinjemo dragi moji ljudi, znači kao što možete vidite ima mnogo boksova koje ću otvoriti u ovom videu, tako da hajdemo sad da vidimo prvo koja nam je šansa. Boks, šansa nam je, ono dobra je šansa, znate, nije nešto specijalna, ali opet dobra je. A što se tiče brolera koje mi fale, kao što možete vidite, fali mi ovih 6 brolera, tako da, ono, vjerojatno ćemo ih dobiti, možda nećemo, sad ćemo da vidimo. Krećemo odmah sa prvim boksom, Big Box se otvara. Dobro, ništa specijalno, ali svejedno idemo dalje. Brawl box se otvara, ništa dragi moji ljudi, znači sad ćemo uletiti maksimum 100, a pošto mi je tek power 3. Idemo, otvara se box, ništa, okej, nema veze. Idemo dalje, otvara se box i ništa, ljudi, ovo će da potreje. Idemo na big box se otvara i ništa, idemo, o ništa ljudi, ja sam ja ponadao, čak nije ni treptao, bila jedna kartica, potom zaboravio da je tu, znači idemo ništa, idemo dalje, otvara se boksić, samo idemo, idemo rokamo, otvara se malo boksić, ništa, idemo dalje, ovo će biti jedna veoma duga borba za brolera dragi moji ljudi, znači idemo opet ništa. Idemo dalje, otvaraš se ti i iz tebe će iskočiti ništa, logično. Zašto bih ja inače ništa dobio? Ja sam Krile. Tako da, idemo sada, znači otvara se sljedeći i opa, dosta token doublera, pa i to je bolje išta nego ništa što se kaže. Hajde, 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 ništa, idemo dalje, hajde, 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 moja udrčica još sada, hajde, hajde, dobijemo nešto, hajde, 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 ništa, hajde, hajde, brže, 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 bre, kako su mi prsti spori ljudi, ja ne vjerujem, hajde, umirem ljudi, izvinite, znači, idemo sada, mega box, oh my god, ljudi, omg, tri kartice, omg, trepti još, trepti ja tri kartice, omg, hajde, polako, ništa, hajde, drugi, druga, brother, brother, hajde, ništa, joj, ljudi, kako bih sada vrištao, ali neću, ostaću pribran, idemo odmah dalje, znači, kako mi iznervila ova dva gadgeta, star power, šta god da je, idemo brawl box, hajde, otvori se, ništa. Ljudi što se kaže, bukvalno ja ću od muke propevati. Oj boksu, otvori se, ja sam sve jačina, želim brolera. Ljudi, izvinite za ovo što ste čuli, ali idemo, znači otvara se big box. Dobre, trepti, trepti, hajde, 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 smireno, polako, prstiće, kliknem na ekran da bih dobio raspali gadget. Znači, je li moguće ovo ljudi kako mene neće, ovi broleri, ovo ja ne vjerujem, znači, hajde ti stu, izvoli taj poklončić, od ja poklanjam, 50, nije mnogo ali od srca, idemo dalje, big box se otvara, ništa, logično, idemo dalje, brawl box se otvara, a iz brawl boxa ćemo dobiti, ništa, logično. Ljudi, niste svesti koliko sam boksova otvorio, nisam više ništa mogao dobiti, čak ni onog gadgeta. Idemo, znači, big box, otvaramo, ništa, bukvalno, hajdemo dalje, znači, idemo, otvaramo, big box, znači, isto ništa, iz ovog sljedećeg brawl boxa, šta dobijem, ja sam i munčina, znači, idemo, hajde, otvori se. OMG, dragi moji ljudi, OMG, dragi moji ljudi, OMG, osim što sam imunčina, dobio sam i Byrona i to u sred videa, OMG, OMG, dragi moji ljudi, a sam ja srećnik,
I da, ponavljam još jednom, majmučina sam. Ali svejedno, dobio sam Byrona, a evo sada će opet da dve kartice zato što moram da maksimum iz tu, a i Byrona, ljudi, kako sam. Ne znam šta pričam, ignorišite moj govor i gledajte ovo otvaranje boksova. Idemo dalje, znači ljudi, ja sam i dalje u šoku, rekao sam da sam majmunčina, a iskočio mi je brawler, da li je realno da sam stvarno to, ne znam, ni znam, ali vi to procenite u komentarima, pišite mi da li sam majmunčina, ako jesam pišite hashtag krile majmunčina. Svejedno mi nastavljamo sa otvaranjem i znači Byron 147 power poena, idemo dalje brawl box, iz njega ćemo garantovano dobiti Byrona, idemo, otvara se, logično to smo i dobili, idemo dalje, idemo, otvaramo sljedeći box koji se zove big box, a iz njega ćemo dobiti Byrona. Vama je ovo ljudi možda malo i retardirano, zato što sam ja ispao majmun zbog dobijanja brolera, ali sve jedno. Mi idemo dalje, dobijamo power pojene za Byrona, logično, onaj konj je maksimum, nisam luda mi propadnu. Idemo dalje. Otvara se i tri! Dve mislim, ali tri! Omaga ljudi, možda dobijem još jednog brolera posle Byrona. Možda nije, ali možda jest, možda i nije, možda i... Mislim nije, ali sve jedno smo dobili Byrona, dragi moji ljudi, ja sam prezadovoljan. I idemo sada, znači dobijamo Byrona, idemo dalje, boksovi se otvaraju, otvaramo sljedeći boks koji zove Brawl Box, iz njega ćemo dobiti, mislim, još je porazumljeno šta ćemo dobiti, to nije nešto sad ni čudno, ni bajkovito, ali sve jedno, nastavljamo, dotrimo još ovih 15 boksova što je ostalo do 10, nije još mnogo ostalo, otvori se ništa, idemo Brawl Box, iz Brawl Boxa ćemo šta dobiti, pa nećemo ništa, logično. Idemo dalje, box koji se otvara je Big Box. Idemo, znači ljudi, vjerojatno više ništa nećemo ni... Neću, dragi moji ljudi, zato što možda dobijem nekog brawlera nekad još, pa mora da nam dam te poene, neću. Idemo, znači, posljednji box. Ništa. Tako da, dragi moji ljudi, to je bilo sve što smo dobili. A tebe ću sad da maksam jedno, maksam dva put, maksam tri put, maksam četiri puta, maksam pet puta, maksam šest puta, maksam sedam puta, maksam osam puta. I to bi bilo otprilike to, power 9 si. I tebe ćemo da doteramo malko još i još i još i još i... A? Ljudi, fali mi coina, ne mogu da ga maksam do 9, ali sve jedno, dobili smo novog brawlera, dobili smo dosta novih coina, power poena, star powera, gadgeta, tako da, dragi moji, pišite mi da vam se ovaj video svideo, i to bi bilo to za ovaj video. Tako da, dragi moji, kao bilo što ovaj video, ja sam nadam da se video svima bio zanimljiv, ko jeste, ostavite lepi like, subscribe mi se na kanal i uključite zvonce na pustiti jedan naredni video. Tako da, to bilo sada video, a mi se vidimo nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.